Mnogi trgovinski centri svakodnevno bacaju u kante za otpatke stotine kilograma uvelog i trulog voća i povrća, a veliki deo mogao bi se još iskoristiti za ishranu. Bacaju se i suvomesnati proizvodi kojima za nekoliko dana ističe rok trajanja, koji zbog toga nisu uspeli da se prodaju. Ako se zna da po zvaničnim podacima u Srbiji ima pola miliona siromašnih i da se oko 40.000 najugroženijih hrani u narodnim kuhinjama, jasno je da bi se barem deo hrane koje se baca mogao donirati njima. Međutim, kompanije se preodlučuju da bacaju hranu koja bi se još mogla iskoristiti nego da je doniraju. Razlog za to je što bi na donaciju morali da plate porez. Doniranje može rešiti neke goruće probleme u društvu, pokazali su ključni nalazi istraživanja koje su predstavljeni na sednici Saveta za društveno odgovorno poslovanje u Privrednoj komori Srbije. Predstavnici civilnog društva i poslovne zajednice zadatak i ulogu javnog sektora vide u unapređenju zakonskih rešenja u saglasnost u tome da bi poreske olakšice podstakle kompanije da daju više. Prema rečima Dragana Srećkovića iz Fondacije TRAG, istraživanje sprovedeno prošle godine pokazuje da su prepoznate prioritetne grupe, i to siromašni, bolesni, osobe i deca sa invaliditetom, stariji deca, mladi bez roditeljskog staranja kao i obrazovanje, problemi mladih uopšte i zdravstvo. Vlada Srbije osnovala je krajem prošle godine Savet za filantropiju, koji treba da se između ostalog bavi i hranom, a jedan od rezultata trebalo bi da bude da se omogući da se hranom operiše i nakon isteka roka. Tada je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović najavio da će njegovo ministarstvo zauzeti stanovište da je nepotrebno oporezivanje na poklanjanje i da se taj čin mora podsticati, da li poreskim olakšicama ili na neki drugi način. Predstavnica Ministarstva financija Irena Stevanović-Gavrović potvrdila je da se danas na doniranje hrane u Srbiji plaća PDV, te da svaka izmena propisa mora da bude u skladu sa propisima Evropske unije. Po njenim rečima, ima država koje nemaju PDV na doniranje hrane, ali da bi ga naša država ukinula, moraju se analizirati svi aspekti. Pripremljen je predlog izmena zakona o bezbednosti hrane koji sadrži sve tekovine Evropske unije i on bi trebalo da bude usvojen na redovnom prolećnom zasedanju Skupštine Srbije. Ministar Nedimović očekuje da se njima predvidi podsticaj onima koji poklanjaju hranu, a to će, kako je objasnio, boleti i koštati, ali ako je na kraju cilj koji će se ispuniti, onda je sve to isplativo. U toku istraživanja na sajtu Fondacije TRAG, u kojem kompanije još danas i sutra mogu dati svoje predloge. Cilj je izrada analize troškova i koristi od oslobađanja od PDV-a na donaciju pravnih lica. Član foruma za odgovorno poslovanje Neven Marinović iz Smart Kolektiva ukazuje na prepreke i izazove prilikom davanja za opšte dobro, dok su predstavnici kompanija u Privrednoj komori Srbije istakli da treba raditi na oslobađanju od PDV-a i na donaciju roba i usluga, a posebno na oslobađanje poreza na doniranu hranu koja je pred istekom roka trajanja. Po poslednjim podacima iz prošle godine, oko 150.000 direktnih korisnika podržano je kroz različite projekte komparativne filantropije. Gotovo 80% kompanije koje danas posluju u Srbiji spremno je da donira hranu, uslugu i robe, ali pod uslovom da budu oslobođeni poreza ili da im se daju određene poreske olakšice.